ne, nikako. Prije se, da. 3,8 minuta. Bravo, tako! Mićo, lopta, Mićo! Idimo oni! Jebem tu sunce! Bravo, Beli, ajde, još čaki! Dobro. Beno! Da jebem ti sunce, pa normalno! Ajmo, pravi bre! I on pogodi! Nema mi naše! Ako nemoj tako bre, jebate. Probaj! Dobre išao! Daj resa nešto. Gde si rođo? Aj sad res nešto za mog brata. Gde si rođo? Pa ruka bre! Pa njegovi brat! Svi opero sad, penal ne svira. Vlado, uđi, šuti lijepo. Dobro ovo. Šut! Jebe! Kraj. O majke. Malo je falno. 16:09. Da smo na vreme možda bi... Pogodi sam bolje. U sunce. Ne znam kako mrežu to daže. Njega sad, Vlado, njega! Bravo, Mićo! Daj, nemoj zajebavati! Mlađu, gledaj mlađe. Pa nemoj, si prošli put mu rekao Bog te jebo. Nemoj. A gledaj sad puta. Sudija, lavi ovaj sudija. Evo. Ali sigurni cujko. Offside sudija! Viš ti koliki je naš golman, gledaj se do, evo vidi ovo sad. Evo vidi. Dobro. Vidi. Izaš od 2 metra, majstor! Izdaš o nogama. Kako izašao 2 metra? Nogama izašao, da. Izašao je 3 metra. Ali nije loš. Gotovo, kraj. Svaka čast kamerman, osudio si za 10. Ja sam zadovoljan, ne znam zato. Odi van da ti objasnim. Od vam, buka. Vodi van! Crveni karton! Pa zašto? Kako nije? Kako nije crveni karton?